Marko. Što je rekao Sanja, jesi čula što je rekao? Zbog onoga što je rekao jutros, je navela. Da, zato i hoće rad sa mnom, dobit će ga. Ja o njoj znam sve. Ja kad sam rekao za policijski zapisnik što su mi ljudi rekli, ona je bila sa mnom. I ćutim, mogu da pričam o njoj sve, znam svaki lokal u kom je radila, s kim je bila. Taj čovjek koga sam ja juče spomenuo, to je tatin prijatelj. Ja o njemu znam sve. On kad je bio sve. Na suđenje, ja sam bila u frizerski salon, radila kosu. Ja nisam bio na suđenje, ja sam bio u policijsku stanicu da uzem ono povučenje potrebno. Ja potrenac. Nisam bila s njim, ja sam bila u frizerski salon. Tako je. Neka se skloni, ne mogu da ga gledam. Pa ne možeš, tako, pa ne možeš tako da radiš. Sanji, ali ja o Sanji znam sve. Jutro sam joj rekao da gde je radila, šta je radila. Samo tri kluba sam, bi mi rekao. Samo tri kluba sam joj spomenuo. Da. Samo tri kluba za koje ja znam. Tog čoveka ja, tatin drug. Bavi se. Izaći ćeš odavde bez dinara. Dobro. Umogne mi. Bez dinara. Samo se treba da ustaneš i da se odbraniš, a ne da ćutiš. Pa čekao sam da, da dođe vred na mene. Ja nisam navikao da se ja sa njima nadvikujem. A ti padaš na provokacije. Prvo, kad je bila priča to za Milicu, prvi put kad je neko spomenuo. Ja sa Milicom jednu reč nisam progovorio, ona je pitala. To su mi radili isto sa Marijanom Zonić prošle godine. Isto je tako bilo. Sad će verovatno sutra da bude mala Anđela što sam joj skidao kosu. Opet mi ona to juče postavila da skidam kosu. Onda što smo skidali. Znam da ti ona rekla. Pa će drugo biti posle verovatno Slađa što sedi pored nas. Što pričamo sa Slađom kako se zove na sastanku i sve ostalo. Pa će biti Ana Spasojević verovatno što mi je čupala obrve juče na krevetu ili preključe. Tako pa i to je ona rekla. Ko? Miljana. Da, ali kažem ti, to ima svako ima rolo. A Sanja, pa ja sam znao da će Sanja to da kaže. Direktno za mene nešto. Da. Ja sam jutros... Sada je seks gledao kao da ga niko u životu nije. Ne, ne, nego su svi to komentarisali kako posle dva sata otišao sa njom u krevet. Mala Anđela prva. Ne, mala Anđela, nego Anđela... I svi smo ti nismo mogli da verujemo, svi smo bili šokirani time. Da. Posle dva zbog sata toga, ti pa razumeš. Jest, on nije će gleda ja, seks. Nisam ja bre, budala bre, drugo. Zbog toga je gledao, Miljana mislim, je prenagljila si. Mislim, to je... A ova je uspela, ti, uspela da te, kao da si jedva čekala. A ti, nešto kako se zove, a ti si pričala sa Milicom onda. Mene prvi put kad su... Mene si iznervirao samo što si čutao. Ali ja, ne, ja nisam navikao, ja ću sad da skačem na svaku. Evo sad ćeš da vidiš. Sad ću skačem. To već znaš od kad. Ne, ali ja stvarno... Od, ne, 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 ovo sam mogao da kažem i malo pre, kad je to bilo, nego sam čekao da dođem na red. A znaš da će da izazove reakciju... Ali nema potrebe da izazove, jer ja ti upravo kažem zašto. Kad je prvi put to spomenuto... Crveni gledam muda, ja crvenim samo kad pogrešim. Čekaj da ti kažem samo. Jer kad je prvi put bilo priča oko toga, prvi put, ja sam prestao svaku komunikaciju sa Milicom. Ona je pričala sa Milicom. Jesi pričala sa Milicom? A ja sam sa Milicom dva puta pričala. Da. Sedeo sam jednom onde na garnituri, kako se zove, i jednom je sedela zlob, pored nas. I da ima zlobne oči. I to nisam pričao ja, nego je Maja pričala ja, kako je ona zlo, a ja sam rekao kako ima zlobne oči. Da. Pusti to meni, mogu da pakuju šta god hoću, bre, pa ja znam. Ja prvo, a ja ova... i ona da nismo... Fuksetina zna da Nenad se raspito i ja znam zna sve o njoj sve... i zato navodi njega. Smrla. Ja nemam problem, ja znam da sam... Mislim, ja... Mi da nismo zajedno, ja i ona. Pet I godina da budem u jednom da prostoru. Da Nenad, ovaj smrt. Uuu, pa ja prijam. To nekoga diskvalifikuju. Slovo. Ja pet godina da sam ovde, u prostoru, da ja i ona nismo zajedno, ja nikad ne bi sa jednom devojkom ništa imao. Pet godina. Znači, pet godina mogu da me stave sa ne znam koliko devojaka ovde. Da. Što nju puštujem, ona mi je... Nikad da. U životu. Kad si siguran znači, nikad u životu. Da. 5 godina mogu da me stave sa... Što se smeje napolje kada je obezbeđenje došlo? Kad ja vodim? Nisam se smejao, nego ne mogu da te smirim. Opet mi ide krv. Opet mi ide krv. Da ti... Miljana, dozvoliš da te isprovocira. Opet mi ide krv. Gde ti ide krv? Opet mi ide krv, gde mi išao? Znam, iznervirala si se. Opet mi ide krv. Iznervirala si se. Ne treba tebe upali. Opet mi ide krv. Opet mi ide krv. Idi legni i spavaj. Gde mi upali jedna fuksetina na glupost. Dozvoliš da te... A što... Pazi da je ona rekla nešto što ti ne znaš i što već neko ništa nije rekao. Jesi, a ne da... Jesi pričala sa Milicom? Da ti isprovocira. Jesi ti pričala sa Milicom? Sa njim, kad oni ne čuju. Raspravljaš ako treba da raspravljaš. Ne, nego ja sam odmah zato što on čuti, a Zola mi se smeje. Ali smeja će se njemu, evo punom ti se u gatu. Kome će smeti? Ceo svet. Kome će smeti? Ma nemoj. Zašto da se smeju njemu? Meni? Pa on ništa nije pogrešio. Ko ja? Da. Niti se jebao s nekom, niti ja je muvao nekom, njoj, ništa. Evo, pitaj šta sam je rekao skoro. Ako sam ikad... A ti jesi. Ako sam ikad ikog poštovao u životu, znači ikad iko, to je ona.
znači, ikad ikoga ako sam poštovao u životu. Na prvi ne slušiš se. Volim te kao Boga. Pa gotovo, sad što... Sad neće da mi daju ni jedan lek zbog tebe. Mora da ti ne. Ne. Ni slučajno. Pogotovo te, taj. I to sam sakrila da imam 4-5, zar ne daj Bože. Da me uzlupa srce Jovana, uzela. I meni? Dva. I druga što? Ja ću da unesem 5 tabule. I drugo što, kako se zove? Nema potrebe. Ja kažem opet, to kad je bilo prvi put kad je neko spomenuo, ne znam ko je spomenuo to, da smo ja i Milica sjedeli na garnituri. Milan. Da. Ja i ona nikad više nismo pričali. A ona je pričala sa njom da je pita šta je bilo. Drugo, ja i Alex smo sedeli sinoć, jer smo sinoć sedeli na garnituri, sinoć sedeli ovde. Pa šta treba, sutra će da pričaju? Ovde Alex priča svašta, znaš šta me napolno rekao? Čekaj. Da je lepa, da jedino nju može da izdvoji nije, od ženskih osoba. Nije, nemoj da pričaš tako, nije tako bilo uopšte. Osoba, kunem ti se. Nije tako bilo uopšte. Nije tako bilo uopšte. A svaku najlepšu. Nije tako bilo. Da, mi, Alex ti od svih ovih, Alex ti je jedino znala da vidi kako si. Da, i zaslužuje da moja majka leđa. I da ih govori svašta. Ona je to zaslužila, ja nisam isisala to iz mojih prsta. To nije... Gledam šta radi ovde. To nije vređanje, to su tu kritike. A te kritike njoj mogu da budu dobro namerne, ako su i nešto toga, to možda bude... Ima i vređanje, zato što me iznervira do... I onda počne mi da je vređa. Neko kog ja najviše volim ovde ti ga vređaš. Ti možeš da voliš, a meni nije ispravna i to za mene je najgora sad. I onda ona kaže sa Tijanu Janu da su kurve, trebala mene duša voli. Možda kaže šta hoće, trebala je čim je ušla. Još u prošle sezoni da kaže ne, ja hoću da mu pomognem da prevaziđe Dalilu, nemam emocije ili bar kad je ušla ovde. I da kako ne svesti ću se ovde. Da ga zavarava, da ga laže i da kaže nije. Ma Marija, kako ne, ni imala sam emocije čoveče prema njemu. Prvo si se ljubila sa carem, pitali ste se, vatali ste se. Ne, nismo se ljubili, ja ti kažem, mi smo se poljubili kada sam ja ustala i rekao što sam imala. Posle svega toga, on, pa naravno da će da raskidaš sramota, je da ne ustaneš i da ne kažeš. Ne, mi smo se poljubili nakon onoga što sam ja rekla. Jeste mi prišao ovako tu, ali ja sam se sklonila, nismo se poljubili. Evo ti, Alex, jesi Sanja udaljila od tebe od kad si rekla za Švajcarsku da je radila u kom klubu? Ne javlja ti se uopšte tad, jel' tako? Sanja i ja nismo bile uopšte dobre, sad je čak okej sa mnom. E, a i ona je ustala i rekla za klub koji je radila u Švajcarsku, u Cirihu. Ne napravo, ne si pritisak, imam 60. Ali to nema veze s tim, razumiješ? Ti, ako si čist, što ti opterećuješ? Ne, pa ja sam čist, nego mi je krivo što to tako deluje na nju, razumeš? A prvo, prvi put kad je neko spomenuo, ja sam prekinuo svaki kontakt s Milicom. I ona je pričala sa njom. Kaži, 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 evo sad ništa ne priča. Pa njemu on to jedva čeka. Ne, ne, pa zašto? A zašto ja to kažem? Zato što ti ostavljaš sumnju ovde za sve. Da ja opet kvarim. Jel' tako? Na nerne bazi šuljeve sam možda dobila. Ti ostaviš sumnju za sve. Idi vidi maramicu vece. Ja sam se... Idi vidi maramicu vece. Ja sam se poludala sa kusi čuta. Jer ti ovde ostaviš... Čuti crveni, gleda muda. Sve vezano za to, ti ostaviš sumnju zato što nikad ne odgovoriš. Ali ti ostaviš sumnju takvim ponašanjem i narod će nam da kaže je zve strana čuti crveni. Da, ali ja sam sad ustao i rekao, kad je došao red na mene. Kad je došao red na mene. A Milica sedi tamo i ona čuti. A ne, Milica tebi sve lepo rekla, a nju boli uvod. I ona ti sve rekla kad smo ovde. I šta smo pričali? Idi mi napravi kafu. Jel Milica... Nije mi dobro. Milica je tebi rekla sve šta smo pričali i kako smo pričali sve. Kako pušim cigaru. I rekla ti je da nema... Sve što sam ja rekao, šta smo ja i Milica pričali. Kad god smo sedeli, to je sve i ponovila Milica. Znači sve do poslednje reči. Ovo isto je bilo i prošle godine sa Marijanom Zonić. Isto ovako je bilo. I čak je prva Sanja isto to rekla. Isto ono. Što, kada je tad nisam rečala? Nije, ja sam i prošle godine isto rekao šta sam znao sa njom. Šta sam čuo. Što su, u stvari nisam čuo. To je ona sama pričala prošle godine. Ovde. Obezbeđenje dolazi, on ima se raspravi sa mnom, on se smeje. Ne smijem se, ja sam te držao za ruku, kako se zove, i rekao sam mu da te ne diraju. A ti si počela da me... Šta da ti? Da ti vučem uši. I da čupam. I oči. Oči nisam. Yes. Ovako sam to uvratila. Ja znam šta. Da. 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 Sto ono večer Milan je naloži za klip. Evo. Biće... Pričate, pričate na veca. Šta? Šta? Ne, pričaš.
a tebi ne kažu. Evo, kaže da sam kao tara. Pa da, ja sam ti rekao, ne smiješ da ga udaraš nikom. Tako si udarala, Bog tako udaraš. Ali da je nešto drugo, da je nešto novo. Da se vodim tvoje mišlje. Čekaj da čujem. Izvlači iz mene kao iz ova svena, Igor, i ne treba mi ni ono. Nije tačno, ja ne izvlačim, ti sama napaviš, ali ja ti kažem da je to nešto novo, što već nije neko rekao. I da je ona rešila, pazi, ona je sama rešila sve. I pričala sam... Idem na kojoj kapu, banta mi se. Da te me vode da nemaš petu, zato što ću... Gde je ovaj? I svi uzimaju primjer za Miljana, Miljana u životu ne bi rekao ništa. Ma ne za Miljana. A, dobro, dobro. Imaš pravo dosuditi. Ali ovdje niko nije u takvom kreativije. Da, puli kure, to da ja osuđujem ili ne osuđujem to što je... Ali to su zvorni za Miljana. Pitno, pitno je da je devojka. Sam ja kao kara. Ubila M i ustala i rekla kako to je stvar i ne da je ustala tu i pravila se da to nije tako. Ja ti molim te. Čekaj da čujem. Ma da nemam petlju da ću se suprotstaviti tebi. Ja rekao Perić, da sam ja kao tara. Ne, nisam čuo kako si kao tara sam. Ja sam ću šta. On ustane i kaže da ga negotivi i nema... Šta? Nisam čuo da rekao. Nema problem da se suprotstavi ovdje. Izvini, pokud to lekove ne mogu baš da se koncentrišu. Šta je rekao Perić, da sam ja kao tara?